otvaramo temu slučaja Dodikove ikone. Već danima se ne smiruju kontroverze oko ikone Svetog Nikole, koju je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik poklonio ruskom šefu diplomatije gospodinu Lavrovu, Sergiju Lavrovu, tokom posete Sarajevu. Čija je to ikona? Odakle potiče? I gde je nabavljena? Da li ikona stvarno potiče iz Luganska, da li je ukradena ili je posredina meštaljka radi političke diskreditacije Milorada Dodika? Da li slučaj ikona spada u red još jedne špijunsko-obaveštajne afere sa ciljem pucnja u glavu samom Dodiku? Govore Dragoslav Bokan, Darko Obradović, Milica Đurđević. Dobro jutro, dobar dan. Pomaže Bog. A na Skype liniji Milan Petković, potpredsjednik Narodne skupštine iz Republike Srpske. Zbog obaveza koje ima, hajde da prvo uključimo preko Skype-a Milana Petkovića. Milane. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro i cijela Srbijo i veliki pozdrav Republike Srpske i za vas i za vaše goste u studiju. Takva je situacija sada u Republici Srpskoj, Milane, pošto znam da posle imate svoje privatne obaveze, hajmo odmah da krenemo od vas. Evo, ova situacija, ako već govorimo o ovom predmetu ili možemo reći slučaju ikone koju je gospodin Dodik poklonio gospodinu Lavrovu, sigurno da je pokrenulo određena pitanja. Ono što nikako nije dobro jeste to da je pojedinci u Bosni i Hercegovini su jedva dočekali da jedu takvu situaciju i gospodin Džaferović i Komšić koji su bošnjački i hrvatski, odnosno također bošnjački član predsjedništva, su pokušali od toga da napravi slučaj. Oni su odbili sastanak sa gospodinom Lavrovom i pravdajući to da se ne poštuje Bosna i Hercegovina i ovo im je sad došao kao šlag na tortu. Željeli su da kažu kako eto Srbi i Rusi čine neke nezakonite radnje, kako se poklanja neka ukradena ikona i slično. Kao prvo moramo krenuti od toga da još uvijek nije uopšte ni utvrđeno, niti je rečeno o kakvoj se ikoni radi. Porodica gospodina Dodika je dala saopštenje da se radi o porodičnoj ikoni koja je u njihovom posjedu već nekoliko godina, a u Republici Srpskoj se nalazi duži niz godina. Pokretna stvar se stiče samim vlasništvom, odnosno samim posjedom nad tom pokretnom stvari. Ona može biti nečija ili ničija. U ovom slučaju gospodin Dodik će sigurno nakon što izađe iz bolnice u kojoj se trenutno nalazi na bolničkom liječenju dati i dodatna saopštenja od koga je on dobio tu ikonu, ono što je sigurno nije on ni sigurno išao ili tražio po Ukrajini. I on je nju dobio ili kupio, što će dati objašnjenje ukoliko to bude potrebno. Ali vidjeli ste sad se postavlja gospodine... Jeste, ali gospodine Petkoviću, postavlja se pitanje ko je Dodiku dao ideju da pokloni tu ikonu. To je ključ. Naravno da se može uvijek postaviti to pitanje. I šta su radili članovi njegovog kabineta? Dakle, zašto nisu preispitali, to je nije poklon nekom čoveku, nekom lokalnom političaru u Republici Srpskoj. To je poklon šefu ruske diplomatije, čoveku koji je, to je zapravo političar koji je četvrti ili peti u svetu, gospodin Lavrov. Pa gospodin Lavrov je sigurno jedan od vodećih političara diplomata. Svjetskih. Da, možemo reći da je broj jedan diplomata svjetski. Sigurno da gospodin Dodik nije tu pristupio naivno i da bi poklonio nešto što je nezakonito i doveo u pitanje i svoj lični dignitet, ali i da u negativnom kontekstu se spominje niti on, ali niti Republika Srpska. Možemo govoriti o teorijama zavjere. Ko je tu ikonu poklonio gospodinu Dodiku i otkud mu? Možda je ovo... I ko je predložio gospodinu Dodiku? Možda je ovo jedna drugačija poruka koja se šalje da je nešto što je iz Luganska u stvari možda pripada Rusiji i ruskoj državi i da apsolutno Ukrajina i ne može dokazati bilo kakvo vlasništvo nad ovom ikonom. E sada, kad dolazimo do toga, je li imate još vremena da ostanete sa nama, gospodine Petkoviću? Imam još uvijek. Imate još uvijek vremena, dobro. Sada kada govorimo o, hajde da se bavimo samom ikonom i pečatom koji se tu nalazi. Simptomatično je što je slikan, evo mi ćemo da vidimo te fotografije, slikan je pečat, vosak taj. Taj vosak na ikoni, taj ko je to slikao, znao je da će nastati ovaj skandal. Gospodine Bokan. Gledajte. Pa evo samo da prvo pozdravim našeg brata i prijatelja iz Republike Srpske, onda bih se vrlo, onako, ukratko bih sažeo nekoliko važnih samo teza. Može, ali bi samo ovo odgovorite. Jel mislite da je taj neko znao unapred da će nastati skandal? Čime slika ovo? To da je ovo deo neke obavještene operacije koja je u sistemu nekakvih umreženih operacija protiv Republike Srpske, Srba, to je činjenica i to je jasno svakom i najnaivnijem.
iz Patkovgrada, pa bi shvatio da je to tako. Ali ono što je važno, razumeti neke stvari bez kojih ne možemo ništa da shvatimo ovde, jer su novinari ovde kopali, a ništa nisu iskopali, nego samo su vređali i Republiku Srpsku, i Srbe, i gospodina Dodika, i Ruse, naravno, što je i cilj. Pre svega, pre 250 ili 300 godina, kada je nastala ta ikona, u Lugansku su živjeli Srbi. To je grad koji je osnovan od strane tada potpukovnika Jovana ili Ivana Ševića, koji je došao iz Austrije tamo, o čemu piše Crnjanski svojim seobama. I to mesto, to je u stvari bilo utvrđenje te treće čete njegovog puka i zvalo se Kameno brdo, koje će kasnije u sljedećem veku dobiti ime Lugansk. Znači, to je mesto koje su osnovali Srbi. Tačno tad kad je nastala ta ikona, tad su Srbi tamo živjeli. Ako već govorimo o Lugansku. Drugo, taj prostor je ruski prostor, većinski ruski prostor, od uvek bio. Treće, u vreme kada je ta ikona nastala, tada je to bio deo Rusije. Ukrajina nastaje 1992. godine, a pre toga ima dve kratke faze, krajem Prvog svjetskog rata i krajem Drugog svjetskog rata, oba puta u saradnji sa Nemcima. Nažalost, i sve to je pratio pogrom Jevreja u oba slučaja od strana Ukrajinaca, a uz pomoć Nemaca u oba svjetska rata. I to je praktično istorija Ukrajine. Ono sve drugo je istorija Rusije. Kijevska Rusija je prva Rusija, tako je i zovu. Tu je nastala Rusija. To je ruski narod. Kijev je najznačajnija ruska teološka akademija. Znači, onaj ko ne zna istoriju, nego se samo lepi i kači za ono što piše u novinama, on bi pomislio da su tad neki Ukrajinci to napravili, da se to dešava u nekoj Ukrajini. Ne, to se dešava u carskoj Rusiji, još od vremena cara Alekseja, kada je Bogdan Hmelnicki nakon borbe protiv Poljaka, koji su pre toga bili okupirali taj deo, a pre toga Litvanci, a pre toga Rusi sa Kijevskom Rusijom. To je znači ruska priča u nastanku ikone, u njenom poreklu. To je onda jedna važna stvar da ne zaboravimo, da to nije ikona iz crkve, nije niko otkinuo, uzeo, upropastio. Ovo je kopija ikone. Ne, kopija. To je jedna takozvana konfekcijska ikona koju bi ja nazvao suvenirom. Suvenir. Uvedemo reč suvenir, koja je jako važna reč. Znači, ja sam pre 30 godina u prodajnoj galeriji Narodnog muzeja kupio vredniju ikonu od te ikone, iste veličine, za 150 maraka. I dan danas imam pozadi sve te podatke. Ona je iz tog perioda, isto ikona Svetog Nikolaja, tako da sam ja svedok toga, a nakon toga sam, kada mi je umro prvi sin i sahranjeni u Kovilju manastiru, za tu priliku sam kupio u jednom antikvarijatu neuporedivo lepšu ikonu od ove i verovatno vredniju za 100 evra tada i poklonio je manastir u Kovilju. Znači, to je nešto što postoji u velikom broju. Ne nalazi se ni u jednoj galeriji takva ikona. Ne postoji ni jedna galerija ikona u kojoj postoji takva ikona. A mi smo okruženi legatima ikona, gde recimo u Srbiji vi imate bar 50 velikih legata sa stotinama vrednih ikona koje su diplomate razne, političari, ljudi iz kulture poklanjali svom narodu i ostavljali ovde ikone prave vrednosti za koje se zna i kad su nastajale. Recimo samo jedan mali podatak, pre 4 godine je u poplavi u Alfa Banci su stradali ikone iz 14. veka. Ozbiljne ikone. U Banci. O tome niko nije pisao. Nikog nije zanimalo. 10.000 ikona je uništeno na Kosovu zajedno sa 150 crkava. To nikog nije zanimalo. Sad ćemo samo da uključimo gospodina Petkovića. Odjednom imamo ljude koji su se neviđeno zainteresovali za ovu ikonicu. Dakle, šta smo se saglasili? Ovo suvenir. I još jedno pitanje važno. Serijska ikona. Zašto bi on dao suvenir i jeftinu ikonu? Lavrovu. Imamo odgovor. Zato što je pravilo diplomatsko da ikone niže vrednosti ili predmeti niže vrednosti može lično da zadrži onaj diplomata koji to dobije, a sve što je više vrednosti, to mora da bude stavljeno. Znači, mora da bude ili ozbiljna vrednost, pa da ide u muzej ili tako nešto, ili da bude neka vrsta suvenira koji nije baš ono tipa par evra, nego ima neku svoju vrednost, stotinjak, 200 evra. I to je cena takvih stvari koje su proizvođene u velikom broju za građanstvo rusko. To nije proizvođeno za dvor, a kamoli za crkvu. Tako da u tom smislu je to... Ali zašto se onda pronela priča da je ona iz Luganska, pa taj pečat? Zato što je na Twitteru SNSD-a napisano, prvobitnom tweetu je napisano nađeno u Lugansku. I to je zapravo pokrenulo celu tu lavinu oko ovo. Znači to na Twitteru piše? Tako je, i screenshot je obišao medije, čak i med
mediji u Srbiji su preneli taj screenshot, kasnije je to valjda prepravljeno. Dakle, taj ceo skandal je započeo upravo od tog tvita i od tog pečata koji je dakle na tvitu. I jednostavno, ja bih ovdje istakao da niko od nas nije stručnjak za umetnine, niko od nas nije antikvar i kustos i da uopšte to je iluzorno je sada govoriti o vrednosti ikone, koliko ona košta. To je, jer se bavite kolekcionarstvom ili šta? Suština je u tome da je... Eto, sad smo to saznali. Poznajem jako dobro istoriju umetnosti. E, onda možete nam objasniti zašto se taj pečat našao tu. Znači, nije bitna vrednost. Imam ja objašnjenje. Ljudi, nemoj da padamo u zamku. Nije bitna vrednost. Treba da se objasni i onda ne pušta. Evo, gospodin Bokać će da objasni. Samo da kažem. Dakle, ovaj pečat je zvaničan zavod iz Odese za zaštitu kulturnih spomenika stavio. U drugom slučaju pokrenute međunarodne... Ovo je, neki kažu da je ovo izvozni pečat. Da ikona nije ukradena. I da to nema veze sa... Nije niko rekao da je ukradena ikona. Istorijskom vrednošću. Znači, nemojmo da pričamo da je ikona ukradena ili šta li je već. Znači, nemojmo da licitiramo, slučaj je suviše ozbiljan da bi paušalno se pričalo da je ikona ukradena. Ne mora da znači da je ikona ukradena. Dakle, ajmo da stanemo sa tim. Diplomatski skandal. Skandal je izbio, ali ne znači da je neko nešto ukrao. Dakle, to je sigurno slučaj. Dobra, ajte razjasnimo šta znači ovaj pečat. Mi razjasnili ovaj pečat. Interpol će razjasniti čemu služi taj pečat i ustanovit će liniju kretanja i vreme ikone. Dakle, sama Ruska federacija je pozvala Interpol, vratila ikonu i dakle, prerano je suviše ozbiljan slučaj da sada licitiramo. Zbog Interpola? Zbog skandala, pa zbog skandala. Jednostavno zbog skandala. On čovjek ne zna gde se nalazi. Zbog skandala je vraćeno, pozvan je Interpol od same Ruske federacije da učestvuje i kažem, dakle, ovo je ozbiljan slučaj da bi se sada licitiralo okolo šta je ikona, da li je ukradina. Šta mi znamo? Treba da se uzdržimo prvo od paušalnih izjava. Ono što znamo jeste da je zvanična Ukrajina, znači zvanična Ukrajina istakla i rekla da se radi o njihovom kulturnom blagu. To je ono što sada znamo da je jedan i uputila je protestnu notu. Tako je, i to je zvaničan organ koji je nešto izjavio. Sada je ostalo da se ustanovi, da se raspetlja da li je to tako ili nije. Prvo, tako. Prvo, da se raspetlja što znači ovaj pečat. Jer ljudi kažu, ozbiljni direktori galerije kažu da je to izvozni pečat. To će istraga da se ikona da lakše prenese preko granice. E pa vidite, zašto potreba da se nešto lako prenosi preko granice? To je 30 godina nastalo. Tako je taj pečat. I ljudi otvorene crkve na istom tom prostoru. I ti isti su dakle zaveli koji su prodali bezbroj umetničkih slika i raznih stvari, raznih vrednosti su tada u Sovjetskom savezu, a to je bio deo Sovjetskog saveza, su prodavali. Dakle, gospodine Petkoviću, vraćamo se na Milutinu. Gospodine Petkoviću, vaš komentar. Evo, mislim da su kolege dobro konstatovali to da ne bi trebalo ulaziti u preveliku analizu i previše davati neke oprečne izjave dok ne vidimo i dok ne dobijemo ipak epilog. Ono što je sigurno jeste i to da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine također pokrenulo istragu u ovom predmetu, odnosno zaprimilo je prijavu i po službenoj dužnosti će provesti istragu da se utvrdi da li je ova ikona kradena, nije kradena, koje je njeno porijeklo. Ono što je sigurno jeste da u ovom periodu ne možemo dobiti odgovor jer je gospodin Dodik trenutno na bolničkom liječenju zaražen koronavirusom, njegovo zdravstveno stanje je ozbiljno, možemo reći tako, ali stabilno što je najbitnije i ono što želim ja mu brzo ozdravljenje i da on se vrati svojim dužnostima, lako ćemo mi dobiti odgovore na ova pitanja. Da. Kažem, u Bosni i Hercegovini je sve slučaj, pa tako i eto jedan poklon i nešto što se htjelo da bude neka dobra poruka. Evo, poslala se na neki način ipak loša, ali ja vjerujem da će to se ubrzo doći epilog. Da. Postave se neki komentariću kakve su to skrivene diplomatske poruke koje Lavrov poslao u potezu Sergeja Lavrova koji je vratio ikonu Dodiku. Postoji skrivena diplomatska poruka. Vratio je poklon i to je jedino ispravno u celoj aferi. Lavrov to nije uradio odmah, a nije ni dugo čekao. Verovatno je lično tražio da ispita slučaj i čekao rezultate. On je sigurno Dodika dobio odgovor koji mi nismo dobili. Samo pre Milice jednu rečenicu Petkoviću da kažem. Petkoviću. Izašlo je 100 tekstova gde se najgorim rečima i na najružniji način govori o Republici Srpskoj, gospodinu Dodiku i tom poklonu. Mi ovde pokušavamo da kažemo nešto istinito i drugačije, što objašnjava zbog čega je tako pisalo.
A ne da mi ćutimo. Jer ako i mi ćutimo, šta onda? Da treba, onda ostaje absolut. Samo ono što su oni pisali. Ne, onda, znaš šta onda ispada? Ne, onda kleveta. Ispada da, da kabinet gospodina Dodika nema odgovor na ovu situaciju. Ma ne, nego ostaje kleveta svih ovih novina koji piše o tome. Jer, znaš šta, kad se desi ti skandali, to je fenomenalno kako se hvata krivina u odgovaranjima. I onda posle novinari budu loši. Ne, nismo mi loši. Skandali ispo, molim vas odgovorite na pitanje. Odakle ikona? Kakav je pečat na ikoni? Ko je predložio Dodiku da preda tu ikonu? Znači, evo, tri pitanja sam postavila, hoću odgovor. Šta je problem? To jeste suština. Nego gospodina Milana Petkovića, da me Petković ne razume pogrešno. Postavlja se pitanje. To je objektivno pitanje. Sad, i šta mi dobijamo kao novinari? Ne dobijamo odgovor. Kad izađe Dodik iz bolnice? Pa Kusovac je rekao svoje. Naš najznačajniji procenjivač umetnina. Čovek koji je napisao 30 knjiga, 1000 studija. Čovek koji je pre 55 godina napisao svoj prvi tekst o ikoni. Najveći balkanski stručnjak za ikone. Čovek koji je spašavao ikone iz Krajine. Koji je spašavao ikone iz svih ugroženih područja naših, sa Kosova. Čovek koji poznaje to, koji je bio savjetnik hiljadama puta i recenzent i čovjek koji dava svoje mišljenje oko takve stvari. Ne postoji bolji stručnjak od njega. I on je rekao svoje. Ali onda novinari koji nisu eksperti, koji nisu stručnjaci, su porekli to što je rekao Kusovac. To nisu porekli drugi istoričari umetnosti koji bi stali naspram njega. Šta je rekao Kusovac? Rekao je da u najboljem slučaju to može da vredi između 150 i 200 evra jer su to ikone serijske proizvodnje koje su nastale u velikom broju tad za građanstvo rusko. Rekao je da to nipošto ne može da bude tretirano kao kulturno blago i da takvih stvari ima bezbroj koje on video i na aukcijama i koji su preko belih Rusa je prelazilo ovde pošto je Jugoslavija, Kraljevina Jugoslavija bila jedna od najvećih centara za njihovo prikupljanje sa mnogo vrednijim ikonama to. A naši ti kvazi novinari, neprijatelji srpstva, oni su se obrušili kao da je reč o ikoni Andreja Rubljova, koja je direktno došla tu i odjednom neko izvadio iz džaka i predao tamo. Nikola Kusovac je apsolutni autoritet. I sad ima naravno novinara, posebno jedna novinarka koja se kao bavi crkvenim pitanjima u jednom visokotiražnim novinama dnevnim, je njega ismejala tu. Njega, našeg najvećeg stručnjaka, koji je napisao knjige o Stevi Todoroviću, napisao knjigu o Nedeljku Gvozdenoviću, o Momi Kaporu, o Paji Jovanoviću, o Đorđu Krstiću. Mislim, to je neverovatno govoriti o nekome koji je vodio praktično Narodni muzej i koji je apsolutno jedini takav stručnjak u regionu, zbog čega ga zovu i u drugim zemljama, ne samo ovde iz Srbije. On je rekao svoje, potpuno potura sve optužbe i sad naravno napadaju Kusovca, optužuju njega, zato što nemaju odgovor za njega. Ali nijedan istoričar umetnosti, čak ni među drugosrbijancima, se nije usudio da se usprotivi Kusovcu. Nego to rade novinarčići i oni ljudi iz nevladinih organizacija jer, kojima to odgovore. Svi koji su se javili iz galerija kažu da je to kopija ikone, koja je u vrednosti od 150 serijska suvenir. Da se oslika samo glava i oslikaju se ruke. Ali mene je onda interesovalo odakle sad Lugansk i odakle da Ukrajina, ako je sve to tako, ako je to samo suvenir, zašto Ukrajina šalje protestnu notu, gospodine Vrdović? A zašto ne voli Rusiju? Nemamo da upadamo... Može, izvini. Može, evo sad učemo gospodine Petkovića i Milica, naravno. Evo, ne zaboravila mi. Ne, nisam. Sad ću. Evo, kažete gospodine Petkoviću. Evo, ja samo da kažem da opet ovdje sigurno se želi i diže se ono na jedan međunarodni nivo iz prostog razloga tog sukoba koji postoji između Ukrajine i Rusije, a naravno uvijek taj sukob koji tinja u Bosni i Hercegovini među njenim konstitutivnim narodima i to se pokušalo napraviti jedan diplomatski skandal. Ja sam siguran i ubijeđen sam da će se dokazati u ovom slučaju da se ne radi o bilo kakvoj krađi, bilo kakvoj vrijednoj umjetnini, da se ovdje radi o jednom ličnom poklonu gospodina Dodika, gospodinu Lavrovu, koji nema nikakvu veliku vrijednost i da ćemo ubrzo okončati ovaj slučaj i da je bespotrebno se digla ovolika hajka, očito zato što su nekima to odgovarali, neki su željeli nanijeti štetu u Republici Srpskoj, ali i dobrim odnosima koji Republika Srpska ima sa Rusijom. Dobro. Milice, hvala vam gospodine Petkoviću. Da vam ne zadržavamo više, da vas ne zadržavamo s obzirom da imate privatne obaveze sada. Hvala vam puno na uključenju za Vikend jutro na Happy. Milice. Oni koji prate jutarnji program znaju da sam ja vaš u celosti, znaju da sam ja jutro zgostovala na temu migranata, ali prosto sam imala potrebu da se uključim u diskusiju oko ove teme. Zašto? Zato što prepoznajem nekoliko stvari. Pre svega prepoznajem jedan strah čak i kod funkcionera SNSD-a. Evo, videli smo da i gospodin Petković je uzdržan u reagovanju. Ja razumem njegovu poziciju, jer zamislite koja je to hajka
kada oni više ne smeju da kažu da je crno crno, da je belo belo. I oni čak takvom jednom pasivnom reakcijom su i doprineli da se ovo razbukta i poprimi takve razmere da mi već 5 dana diskutujemo o jednoj spinovanoj temi koja uopšte ne postoji. Oni je citiraju i pohvalio Darka. Jer ti nemaš odgovor. Ti postaviš u prazno pitanje. Šta se dešava? Iz odgovore kad Dodik izađe iz bolnice. Ne treba mi da čekamo. Ne treba mi da čekamo da gospodin Dodik izađe iz bolnice. Kao da u bolnici ne postoje telefoni. Nije sva samo u tome. Kao da ne postoji posilnik koji može da kaže o čemu se radi. Kad se desi nešto na političkoj sceni, izvlače se. Nemoj da se izvlačiš. Dođi i odgovori na pitanje. Jovana, Republika Srpska je napadnuta iz polja, ali iznutra. I mnogo su opasniji ti napadi iznutra, tako je. A još je opasnije kada se taj prvi prsten koji treba da nosi borbu, koji treba da čuva integritet, kada se oni prepadnu. I ja ih prosto molim, ako smo mi ovde svesni šta se iza brega valja, pa oni su sigurno još bolje upućeniji šta je bilo, šta je imao za cilj ne samo Kijev, nego i Sarajevo. Ajde da mi vidimo šta je ovde skandal. Pre svega skandal je to što su dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine odbila susret sa ministrom Sergejom Lavrovom, čovekom koji je verovatno jedan od najvećih svetskih diplomata i potpuno je primeren njegov gest da on ikonu vrati dok se jednostavno ne ispita i dok ne dođe do određenih dokaza o tome. Dakle, nije više tema to što su oni odbili susret s njim, što je za mene apsolutno skandal jedan diplomatski, to je diplomatski skandal gospodine Obradoviću, a ne to što je neko iz ljubavi želeo da pokloni jednu... A nisam ja organizovao sastanak, vidim da vam je žao zbog skandala koji je izbio, žao vam je što dva člana predstavništva nisu hteli da imaju sastanak sa Lavrovom i nemojte da pravite antisrpsku zavjeru gde je nema. Ja vas molim pre svega da mi ne upadate u reč, jer vama nisam upadala u reč. Jednostavno, jedan skandal za antisrpske zavjere. Nema potrebe za antisrpskom udurnu. Ovde se ne radi o napadu na sam ja osujetio taj sastanak. Zato što ste rekli da je... Ne slažem se, šta imaš? Čekajte da završim pa ćete odgovoriti. Recite, ali nema ovde antisrpske zavere. Nema ovde zavere. Zato što ste vi... To ne znamo, to ćemo tek da saznamo. Evo, ja pokušam da objasnim da ima. Čekajte, pa ko je donio tu ikonu? Ja pokušam da objasnim da ima. Mogu li da završim oko ikone? Recite oko ikone nešto što ima. Nemojte oko srpske zavere, antisrpske zavere. Gentlemen, Darku će mu i dopustiti da nešto kaže. Ja se krivi založio da mi volimo da razmenjujemo, ali samo prosto da ne ostanem nedorečena. Imamo nekoliko momenata. Dakle, ovako. Pre svega, niko više ne govori o tome da je gospodin Sergej Lavrov rekao da niko ne sme da dira i dovodi u pitanje opstanak entiteta Republike Srpske. To je bila njegova poruka u Sarajevu. Oni su ovom izmišljenom, fabrikovanom i spinovanom aferom pokušali da bace senku na to. Šta se za to vreme dešava u Ukrajini o čemu niko ne govori? U Ukrajini je baš tih dana dolazilo do izmena zakona o specijalnom statusu Donbasa, kome oni, gde ruska koalicija odnosi pobedu i boreći se za svoju autonomiju i za svoja prava, je uspela da glasovima 304 poslanika se izbori za određene izmene tog zakona. Da bi ukrajinske vlasti bacile senku izmišljenim fabrikovanim vestima na ta svoja popuštanja, oni su odjednom se setili nekakve ikone koja, ajde da prvo postavimo jednu stvar, to što je ikona iz Luganska, to ne znači da je ona nacionalno blago Ukrajine. Pa pobogu. Ali ima pečat. Pa čekajte, pa to je kao kad Milo Đukanović hoće da kaže da je ruka Svetog Jovana Krstitelja zaostavština Montenegra. Pa nije. Zato što je Montenegro moderna, savremena kvazi tekovina, a ruka Svetog Jovana Krstitelja je deo Srpske baštine, Srpske pravoslavne crkve i srpskog naroda. Znači ovako, to što ima pečat ne znači da je kulturno blago. Istina je da je gospodin Kusovac najveći ekspert i istina je da do sada niko nije validnim, argumentovanim činjenicama pobio ono što je rekao. Pa rekao je Ukrajina, ljudi, nemojmo da menjamo teze, sačekajmo istragu. Niko od nas ovdje ne vodi istragu. Sačekajte istragu. Samo da završi. Nije Ukrajina neozbiljna da izađe sa tim. Pa ne može bukom da se razgovara. Ukrajina ima svoje interese, ali gde je momenat? Moment je sledeći, ja pokušam da objasnim šta su njeni politički motivi, da sakrije određene unutrašnje stvari, zašto se to baš sada radi. Pa nisu Ukrajinci poklonili ikonu. Sigurno je da se pokušava, da se Republika Srpska dovede u vezu sa ljudima koji su učestvovali u ratnim operacijama u Donbasu. Da se ona prikaže kao faktor destabilizacije. Da se ona prikaže kao neko ko se meša unutrašnja pitanja, koja krade ikone. Svi ljudi koji su u Donbasu,
bili u ratnim operacijama, pa nisu išli da kradu ikone, nego da ih brane. Nego da idu u terorizam, jer tako? Porodica koja ima 15 godina tu ikonu, pa nisu sukobi u Ukrajini bili pre 15 godina. Ljudi, mi ne znamo čija je ikona, stanite, ne upadajte u zamku, stanite. Još jedna stvar, samo još jedno pitanje da postavimo, pitanje da postavimo. Ako je ikona ukradena, zašto je nema u bazi podataka ukradenih? Bilo čega. Pa ko je rekao da je ikona ukradena? A znate zašto je ova afera dobila? Zato što su ljudi iz protokola gospodina Dodika prečutali sve. I da niko nema pravo da to pohvali. Znači, ljudi, ne padajmo u zamke i ostalo. Prvo, niko zvanično nije rekao da je ikona ukradena. Znači, ta optužba postoji samo u novinama, u interpretacijama. To je u 21. veku dobro. Da je oteta od dobrovoljaca i plaćenika i pasa rata, da je oteta i donesena Republiku Srpsku. To je pisao u svim novinama. Hajmo da se malo zaustavimo. Sad gospodin Obradović govori. Dakle, vrlo je jednostavno. Ovaj skandal koji je izbio, jednostavno jeste veliki međunarodni skandal za Bosnu i Hercegovinu. Ali ja bih izbegao zamku da se sada govori o sudbini te ikone, kako je ona stigla i na koji način je stigla. Dakle, otvorena istraga. Nemojmo upadati u zamke. Druga stvar, ovdje nema mesta antisrpskoj ujdurmi. Ovdje se, dakle, radi o jednom neveštom potezu koji prati ceo taj pokon, ceo taj protokol, da je diplomatski protokol poštovan. Mi ne bi ni saznali za tu ikonu, ali očigledno je bilo nekog razloga da se to upravo javno dodeli. Poštovan diplomatski protokol kad su dva člana predsjedništva odbila da se vide sa gospodinom. To je njihov politički stav. Zašto to za vas nije skandal? To je politički stav. Oni imaju pravo da ne žele srpski. Druga stvar, pravo pitanje je zašto nije poklonjena neka srpska ikona, neka ikona sa ovih prostora. Zašto se baš poklonjava luganska ikona i ostalo? Mi ne znamo. Pa Sveti Nikola je isti. Da li ćeš... Pa nemaju ikone nacionalnu pripadu. Pa nije to bicikl. Grčku. Ja neću se obikon. Samo trenutno. Ovdje govorimo o stvarima da je kada se odigravaju državne posete, obično se poklanjaju prigodni pokloni koji su u skladu sa kulturom i tradicijom prostora gde gost dolaze. Sveti Nikola, to je putnička ikona koja štiti Arabije. Imaju i naši manastiri, i naši ikonotvorci imaju svoje ikone. Ja ne vidim zašto bi se poklanjala ukrajinska ikona. Ali možda je to i baš ikona srpske neke porodice iz Luganska. Sačekajmo istragu. Ne, mi moramo da sačekamo istragu. Znači, mi ne znamo ovo. Mi imamo za sada da je jedino Ukrajina istakla je, znači, stav oko toga je iznela i sada treba saznati pravu istinu. I ne treba davati ovom celom slučaju neki antisrpski karakter, jer ovdje nema tog karaktera. Darko, kandidovana je tema koja ne postoji, izmišljena je tema. Ne, ovdje se nanosi ovakvom odbranom ove cele situacije se nanosi veća šteta srpskom narodu nego da se pusti da cela afera iščeze jednostavno iz javnosti. Samo bez tog zalaganja u zaštiti srpstva oko jednog nespretnog poteza. Darko, za kraj, samo li kažeš da će biti ishod slučaja? Očekujem da će ishod slučaja biti da će istraga biti započeta, da nećemo skoro saznati odgovore. To je jedan ishod. Drugi ishod je da će gospodin Dodik izaći sa određenim informacijama, sa određenim papirima, dokumentima i opovrgnuti ove teze. Znači, to je u formalno-pravnom smislu. Ja mislim da imamo dva odgovore i očekujem da ćemo ih dobiti. Znači, pitanje su sljedeće. Odakle je ikona? Čija je ikona? Kako je ušlo u Bosnu i Hercegovinu? Ko je Dodiku predložio ikonu? Ko je Dodiku predložio ikonu? I najvažnije od svega je što je skandal napravljen, a svi su skočili u nekakve neregularne ranje. Nema veze ovo sa nezakonitošću. Govorimo o efektu koji je proizveden. A ostalo ćemo... Efekat je skandalozan. Tako je. I upravo zato se treba uzdržati. Ja sam gledao mnoge natpise da je ukradeno. Ne mora da bude ukradeno. Moguće je da Milorad Dodik ni ne zna sudbinu te ikone. Znači, i to je opcija. Opcija je da niko ne zna to. Da uopšte nije kradena, da je kopija suvenir ikona. Pa efekat je napravljen. Samo mi saslušajte. A isplinovana cela priča da je ukradena ikona i Dodiku napravljen problem. O tome je trebao da vodi računa. I krivi dužan. Samo malo. Završio u bolnici. Završio u bolnici od čira. Pa je dodatno sad... Ali pre svega inicirao je stres. Jednostavno, to je propust koji se omakao. A šta ako nije propust? Pa ja mislim da je propust, pa moguće da je bila i namera da se ulagujemo Rusima. I ako je namera, čija namera? Pa možda u toj želji da se Rusima predaje luganska ikona, kako je pisalo u onom Twitteru. Znači da moguće je da je iz te želje eto nađena u Lugansku. Mi smo videli tweet SNSD-a koji je možda nespretan, ne znamo za razloge, nisu trebali to da pišu. I upravo je taj tweet pokrenuo lavinu. Da nije bilo
tog tvita, ne bi se ni Ukrajinci oglasili, ne bi do ničega došlo, ali sada je šteta napravljena i, kažem, treba se uzdržati od teških reči, ali takođe treba, ne treba tražiti napad na srpstvo u ovoj aferi. Dakle, niko ne napada srpstvo i bilo kakva odbrana koja polazi od teorija zavera koje percipiraju nekako antisrpstvo da se krije iza ovoga, nanosi veliku štetu srpskom narodu. Hvala, na Balkanu. Gospodine Obradović. Gospodine Balkan, izvolite. Pa ne. Zaključno? Samo ću reći ovo. Ikona Svetog Nikole je data pre svega zato što u Rusiji postoji veliki kult Svetog Nikole, toliko jako izražen da je čak u recimo 17. i 18. veku su vlasti, crkvene vlasti i svetovne vlasti u Rusiji radili na tome da se smanji ta popularnost, pošto je bio popularniji Sveti Nikola od Bogorodice i od Hrista. Znači, to je nešto što je vrlo specifično za Rusiju. Drugo, to je slava Republike Srpske Krajine. I poklonjena je upravo uoči i za vreme i uoči i za vreme njegovog obilaska. To sve zajedno je stvar jedna elegantna, šarmantna poruka i lični poklon nekome ko to može da zadrži jer nije skupo. Odjednom uleće ekipa, odrađuje svoje. Pazite, ako je šef tajne policije Slobodana Miloševića radio za CIA, i to šefovi CIA priznali i rekli Haškom sudu, pa što onda ne bi neki mali čovjek čuljak u Dodikovoj stranci se progurao i ubacio dve rečenice koje će nakon toga, prvo reakcijom ukrajinskog ambasadora, a nakon toga daljim reakcijama i spinovanjima gde u našim, mnogim našim novinama počela se priča o plaćenicima, teroristima. Čak i on je pomenuo reč teroristi, ničim izazvano. Ko njemu daje pravo da govori o teroristima, a mi nemamo pravo da govorimo o ikoni. Kakav će sad biti odnos Dodika i Lavrova? Suveniru. Ne samo da završim jednom važnom rečenicom koja je stvarno zaključak, pa onda može i posle postskriptum se kaže. Pa ne samo to. Ako istovremeno imamo napad iz Zagreba na Arnogu Jona da ne voli Srbe, nego da pomaže Srbima zato što mrzi Albance, ako imamo sklanjanje pozicije srpskog ambasadora iz Podgorice i preti nam opasnost za 3 sledeće godine budemo bez svog ambasadora u Podgorici, ako imamo situaciju u kojoj se sprečava snimanje filma Košare, u kome se film Dara iz Jasenovca pokušava da se na razne kvazi formalne načine ne pošalje da bude naš kandidat za Oscara. A propagira se Kvo Vadise Ida. Da, ako imamo Kvo Vadise Ida sa srpskim glumcima i gomilom fantastičnih intervjua sa ženom koja u tom filmu tvrdi da smo mi počinili genocid, a ne zločin. Znači, ako sve to postoji, mi ne možemo da se pravimo naivnim i da kažemo, kao što kaže naš ovde sagovornik, da tu nema ničeg antisrpskog kada mi 30 godina svedočimo sve moguće oblike antisrpstva. I sam sam iskusio na svojoj koži takve komentare u kojima se nikad ne dopušta da se nešto normalno govori, nego se uvek i sve pretvara u napad na Srbe, srpstvo i Rusiju, a u poslednje vreme posebno Republiku Srpsku, koja je sad tema i Bajdena, i nove američke administracije, i svih onih koji vrše pritisak, i pa, nije problem što su ova dvojica... Da li mislite da su Amerikanci podmetnuli ovu aferu Dodiku? A ne, obaveštajci. Jer obaveštajci ne idu u Disneyland u slobodno vreme, ne rešavaju ukrštene reči, ne voze karting. Oni se bave upravo takvim stvarima, pomažu određenim nevladinim organizacijama, da nam kažu da tu nema ničeg antisrpskog. Oni guraju svoju antisrpsku priču. Neprestano govore o psima rata, o prljavim ne znam, načinima donošenja, o laži, o nespretnosti, o gluposti. Gotovo. A, eto, to Milice, zaključa reč. Pa, ja moram da kažem da ja nisam ovde došla da branim SNSD. Verujte da imam bilo kakav uticaj, ja bi pola tih kadrova tamo baš onako pozvala na odgovornost. Ne zbog ove afere, nego zbog niza stvari. Apsolutno. Ali ja u napadu na gospodina Dodika prepoznajem napad na Republiku Srpsku. I moja je obaveza kao nekoga ko brine podjednako o Srbima i istočno i zapadno od Drine, onoliko koliko su moje mogućnosti da o tome progovorim. Dobro. Ovo je nastava hibridnog rata koji se već godinama vodi. Ovo nije ništa novo i nažalost nije prva izmišljena vest koja ima za cilj da odjekne u javnosti, da stvori nekakav šok, da mi svi koji izađemo da to demantujemo budemo potpuno već nemoćni, jer je nekakav utisak već stvoren, a demantiji su obično nedolotvorni. Ja pozivam našu braću iz Banja Luke da budu otresita, da budu odvažna, da prepoznaju ove oblike napada, da prepoznaju da je ovo urušavanje i podrivanje ne samo Republike Srpske, nego njenih odnosa sa najvažnijim strateškim partnerom i njenim čuvarom u ostalom, a to je Ruska Federacija, koja u ovom trenutku stoji na tom braniku i poštuje ono što je slovo Dejtona. Dakle, nemojte uopšte da strahujete. To je sve već viđeno. To su njihovi trikovi.
I mi smo te trikove odavno prozreli. Izađite, otresite to onako argumentima i pokažite da prepoznajete zapravo šta se krije iza svega ovoga, a cilj je naravno podrivanje Republike Srpske i vidite sve ove lešinare koji promovišu NATO. Ali ovo je druga afera posle onog prisluškivanja kada je gospodin Dodik lično izašao u Skupštini i rekao neke stvari. Možda da njegov kabinet, ono što si ti rekla, pripadnici njegove stranke, ja kažem kabinet da mora malo detaljnije i više da radi. Ali to su njegove unutrašnje stvari. Banana država u pitanju i da je sad neki čovek Jovana, možda mi nikada nećemo saznati, možda mi nikada nećemo saznati ime tih ljudi, ali to je druga tema. To su njegove unutrašnje stvari. Milita Dodika, pozovi nas pa ćemo da objasnimo zbog čega. Da, ali ovo je udar na Republiku Srpsku i ovde samo mora da se razgraniči kad on izađe iz bolnice, jel on znao da je to porodična ikona, jel on to znao ili nije znao i komu je preporučio da tu ikonu pa ne jeftinoće ikone, jeftinoće ikone. Govori da ona nema tu istoriju. Daj meni suvenir, neću se baviti time. Ako mi daš nešto skupoceno, bavit ću se. Imam prosto obavezu moralno da podržim Udruženje noćnih vukova u Srbiji. Dobro. Ja sam kontaktirala, inače tog čoveka ne poznajem lično, predsednika udruženja koji je satanizovan u medijima. To je udruženje koje ima desetine i stotine humanitarnih aktivnosti na čitavom Balkanu, koje nije zaslužilo takav jedan medijski linč gde su ih oni oklevetali da su oni zapravo ukrali neke ikone. To je sramota i taj čovek je čak tendenciozno i prenet u sarajevskim medijima koji su sve izvrgli ruglu, zamenili teze, njegov iskaz potpuno drugačije predstavili i samo izgleda da se odjednom nešto Sarajevo i Izetbegović naprasno brinu za ikone, što je za mene eto i pohvalno. Meni je drago da se oni brinu za ikone, ali ih molim da se brinu i za neke druge. Ali jedni tako ozbiljni ljudi iz ozbiljne organizacije, kao što je ta što si ti rekla, ne kradu ikone. To je, mislim, da je bilo ispočasno. Preživeće, ali jednostavno moja... Ali evo, pravi moment da ugostimo u skladu s ovom temom gospodina Stojana Stevanovića. Gospodine Stojane, dobro jutro. Vi ste predsjednik udruženja Koreni. Da, ja sam predsjednik udruženja Koreni i predsjednik udruženja srpskih privrednika u Švajcarskoj. Dobro. I tema je, želim da vas pozdravim u studiju sve i želim da pozovim, tema je sutrašnja konferencija, videokonferencija u prescentru udruženja novinara Srbije od 2 sata, gdje će uzeti učešće oko 50, nažalost nismo mogli da prihvatimo sve zahtjeve, oko 50 učesnike iz čitavog svijeta, a i ujedno iz dijaspore, iz svih dijelova i Evrope i Amerike. I naravno pozvali smo tu i ministarstvo spoljnih poslova, Privrednu komoru Srbije, jer inače na kraju svake godine mi organizujem poslovnu dijasporu ovde u Srbiji, u Beogradu, jednom u Cirihu, jednom u Beogradu. Ove godine, nažalost, radi korone nismo to uspjeli, ali nadam se da će Privredna komora da uzme učešća. Fotografija, evo ga Nikola Selaković, ministar spoljnih poslova. Objasnite nam ove fotografije, šta vidimo? Pa evo, mi smo bili kod gospodina Nikola Selaković dok je bio državni sekretar u jednoj posjeti, ja i gospodin Gutić, koji je pozdravio Udruženje Koreni. Šta je Udruženje Koreni? Šta je to u jednoj rečenici? U jednoj rečenici. Kako ste objasnili gledocima? Udruženje Koreni je udruženje matice dijaspori. To su Srbi u dijaspori. Srbi u matici i Srbi u regioni dijaspori i prijatelji Srba. To je jedno udruženje. Prvi put dolazimo do jednog udruženja zaista koje će okupiti i maticu i dijasporu. I nadam se da zaista imamo opštinske odbore, imamo oko 40 opštinske odbora i u Republici Srpskoj i u Srbiji koji su koji su organizovani i zaista radimo na tome da još više privučemo i opština, odnosno sami naš cilj je stvaranje u opštinama referenata za dijasporu, povezivanje dijaspore, ulaganje dijaspore u maticu, naravno, i u tome će uspjeti, nadam se da sutrašnja konferencija će uspjeti u potpunosti. Još jednom kažem, nismo mogli da prihvatimo pozive, svi oko 200 učesnika, imamo mjesta od 11 do 2, samo za 30 učesnika, odnosno 50 maksimalno da mogu učestvovati tu. Dobro, u koliko sati je? Od 11 sati do 2 u prescentru, evo pozivam sve medije i vas, pozivam u prescentru novinara Srbije u Beogradu. Lepo, dobro. Ako budete imali neku interesantnu novinarsku priču iz dijaspore, pošaljite nam da pustimo ovdje u Viki jutro. Evo, to će biti otprilike priprema, sad imamo... Malo ove godine nismo održali ni sve srpski summit, ja sam bio kod vas ovdje, vi ste dosta pomogli u tome. 2017. godine
Nadam se da iduće godine 2021. u oktobru održat će se ponovo Svesrpski samit dijaspore i matice. Hvala vam puno.